Gde ste, brate? Ja sam Oca, imigrant, brate, a vi gledate moju nedeljnu rubriku Jedna želja, jedan vinjak. Današnji vinjak mi dođe Slađana. Slađana kaže: Moco, jel može, brate, neki video o tome kako da balansiramo naše fizičko i duhovno? Može, Đosla, no frks, hvala na podršci, hvala na učestvovanju u moje nedeljnoj rubrici. Znači, balans duhovnog i fizičkog je jako bitan, veoma bitan. I može da se posmatra na razne načine. Evo jedan savjet s odvikavanja, brate. Znači, doktorka mi je rekla: brate, Moco, kad cirkaš alkohol, popij uvek i neku čašu vode, jer alkohol te duhovno čini da budeš dojajnijim, a voda te, brate, fizički održi da ne propadneš, da budeš funkcionalan, da se ne unezveriš. A i ako se unezveriš, bude ti lakši mamurluk, nećeš dehidrirati i to, kapiraš? A balans je, brate, najbolje održati tako što malo više razmišljaš o onome o čemu manjkaš. Ko kad kreneš da radiš nešto novo, što te loži, uvek više vremena trošiš na onom što ti ne ide, jer ti, brate, ne ide i treba ti više vremena da to savladaš, brate. A najlakše je ulaziti mic po micu sve to. Znači, ovo je jedan imigrantski savjet. Samo uzmeš, raspituješ se, brate, kod ljudi koje znaš, s kojima si gotivna, u vezi stvari za koje si retardirana. Jer njima je lakše da priznaš da si glupa kukurac za dotičnu temu, a kao već te gotive, pa nećete smatrati tupsonom, brate. Kapiraš? Pomoći će ti. Znači, bukvalno iskorišćavaš ljude oko sebe, zato i služe, zato i ti njima služiš, brate. Crpite međusobno jedni drugima resurse znanja, jer to je najbolji način da napraviš neke pare, da stakneš neko znanje za nešto zašto si tabula rasa. Eto, Slađo, nadam se da sam ti dobro odgovorio na pitanje i hvala još jednom na podršci, samo sam to hteo da kažem. Nema veze, samo kaži i samo kaži.